Pozdrav narode, i evo mene ponovo sa vama i sa željem da ponovo nešto sa vama i podelim. Vezano je za ova dešavanja u Srbiji. Nekako su centralna na Balkanu i među slovenskim narodima. Mnogo mi je drago što se to dešava jer su, čini mi se, izmakli toj nekoj kontroli pozicije i opozicije. U stvari, pozicija i opozicija, to vam je kao da se gledate u ogledalu, to je jedna ista stvar. Pozicija i opozicija uvek radi zajedno, to vam je čak i u astrologiji tako. Uvek postoji neka komplementarnost, neko sarađivanje između pozicije i opozicije. Tako da, dragi moji, drago mi je što su se studenti tome oduprli u najvećoj meri i što nastavljaju tu svoju borbu. Međutim, imaju jedan suženi vidik, ali će se taj vidik sigurno proširiti u nekom narednom periodu. Šta to znači? To znači da će to podržati i nebo. Sad možda malo bude i nekih, ne daj Bože, izazovnih situacija, ali svakako to ide ka dobrom nekom isplivavanju i, što bi ja rekla, pronalaženju zaista jednog spasonosnog rešenja ili kopna. Elem, što sam htjela tu najvažnije da vam kažem? To se odnosi na sve studenta koja će se proširiti, naravno, i to će naravno biti, imaće odjeka i šire, ne samo u Srbiji. U pitanju su izdajničke energije, u pitanju su uopšte sve te vlade koje su vlade određenih korporacija ili bolje rečeno bordovi korporacija. Srbija naravno nije izuzetak, Srbija je još pod najvećim jarmom tih korporacija, počevši od 2001. godine, što je obeleženo tim UNIDROID sporazumom koji je katastrofa, znači to vam je najgori oblik ropstva, znači srpski narod nikad nije bio u većem ropstvu, znači imali smo više slobode pod Turcima nego pod ovim UNIDROID sporazumom. Inače, taj UNIDROID sporazum mnogo se dobro objašnjava na određenim kanalima, to dobro radi i privremena Skupština srpskih zemalja i pomorskih, tako da vas upućujem zaista od srca da se okrenete njima, jer su oni jedini koji su nešto zaista i uradili u pravom smeru i koji su na kraju krajeva oslobodili ne samo Srbiju, nego ceo Balkan i šire. Dakle, narode, imajte svest o tome da to postoji, to je sve legitimno, samo se tome treba okrenuti, potrebna je vaša volja. Studenti su pokrenuli stvari zato što studenti su shvatili da ni na zapadu nije bolje, da je zapad truo, da je zapad propao, a opet ista je situacija skoro kao u Srbiji, čak je možda i bolje u Srbiji ostati i zato su se studenti digli. To je neko u početku hteo da izmanipuliše, ali to sada ide nekim potpuno drugim nepredviđenim tokom. Hoću da kažem da će ovo Đotiš podržati, odnosno Đotiš, ali pričamo o zvezdama i pričamo o toj sideralnoj situaciji na nebu, znači ne radi se uopšte o tropskoj zapadnoj astrologiji kada pričam uopšte o događajima, nego se radi o sideralnoj astrologiji, vedskoj astrologiji i Đotišu. Inače, kada se i priča o Đotišu, odnosno sam Đotiš u tim svojim, znači ljudi koji se njime bave i koji su pisali o Đotišu, kao to je i Vedanga, jel, potiče iz Veda, ne postoji reč astrologija. Postoji samo reč astronomija, nauka o zvezdama i matematika. Da se mi vratimo sada ovom nekom događaju vezan je za studente, znači to će sve ići u nekom toku, to će se više i više širiti i mnogi će shvatiti šta predstavljaju od tog ulaska Marsa u znak Raka, jel, po Đotišu. 2. aprila mnogi će shvatiti dimenzije izdaje. Dimenzije izdaje. I to ide u jednom dobrom pravcu ka oslobađanju. Znači, ova godina je dosta važna za planetarno oslobađanje, rekla bi. Još jedna stvar koja je tu važna da pomenem jeste jedan srpski kanal. Link će biti u opisu tog srpskog kanala. Ne mogu se tačno da se setim, nema veze, ali u pitanju je jedna dama, jedna gospođa koja se bavi matematičkom metodom
I ona je također potvrdila skoro iste datume kao i ja, kroz Đotiš, kao i sam Đotiš to što nam govori. Ne samo da sam ja to videla, to su videli mnogi vedski astrolozi ozbiljni. To se ne vidi u zapadnoj astrologiji, to ne može da se vidi, čak i ta dama govori o tome, mada mislim da ona ne zna za Đotiš i da ne zna za snagu Đotiša. Kao što rekao, Đotiš je pre svega astronomija i matematika i ona je otkrila slične datume, skoro isti, znači pomenula je 29. mart, pomenula je period u aprilu koji je kritičan, kao što sam ja rekla, od 8. do 20. Pomenula je da će biti bolja od 20. maja, ja sam rekla da će biti bolja od 18. i to kažu zvezde, odnosno kaže osa čvorova, to će biti bolje od 18. maja, jer će se tada iskontrolisati neka tehnologija i ići će u humane svrhe. I koristit će se u humane svrhe, to sam htjela da kažem. Dakle, to je to što hoću da kažem, znači sve ima nekako veze, sve je povezano, sve što se dešava u Srbiji na neki način vam je i energija u celom svetu, makar na zapadu, u zapadnom svetu. Srbiji je dosta svega, mnogima je dosta svega, ne samo u Srbiji, nego u mnogim evropskim zemljama, pa da ne pričamo o Americi i tako dalje. Kreću promene, ono što se bude dešavalo u Srbiji, to će biti kao jedan, da kažem, centar, epicentar dešavanja koji će se širiti, kao što se šire oni kolutovi oko kamenčića kad se baci u vodu. Znači, to će sigurno imati odjeka i u mnogim okolnim zemljama. Tako da, nadajte se, narode, zaista njima je odzvonilo. I što sam tu još htjela da vam kažem, da sam čak i iznenađena kako je ta dama na tom srpskom kanalu lepo objasnila šta je ona doživjela kad je videla te događaje, te geometrijske figure na matematički neki proračun način koje ona je istraživala. I zaista mi je onako bilo prosto taj njena impresija, taj njen osjećaj da ne može da objasni i da to shvata kao jedan veliki preobražaj koji je možda čak i jači nego što je bio i COVID. Boga mi, ja sam imala takav osjećaj. Tako da, eto, pozdravljam tu damu. Možda ona i nije baš pričala tako pozitivno opšte astrologije, ali mislim da je ipak više pričala o toj zapadnoj mundanoj koja nema tu snagu ima, ali je ona negdje ograničena. Dok je Đotiš taj koji je potpuno harmonizovan sa univerzumom, znači sa zvezdama, planetama, njihovim kretanjem, sve je to potpuno harmonizovano i zato je on i tačniji. Eto, čisto to da podelim sa vama. Eto, dragi moji, toliko i do sljedećeg puta, do nekog sljedećeg interesantnog uvida i naravno idemo napred ka svetlosti. Vaša Jelena.